spektakularna završnica Nikole Joksovića, nešto što nismo imali prilike često da gledamo. Čuli smo Danijelu Veselinović, zaista hollywoodski je se ovo izgledalo. Prvo ona izvođenje himne Republike Srbije, sada ovaj praktično pred završni duel, ovaj performans, sve čestitke i Danijeli Veselinović, očekujemo koja naravno spektakl. Ovim poziva sve mlade momke da treniraju MMA ili kickbox, borilačke veštine i da se jednog dana nađu upravo u ovom danu. U ovom delu Ali da čujemo završnicu iako nema ove najluđe publike iz Republike Srpske, verujemo da će ovaj meč ugrejati atmosferu do ključanja. Sa nama je večeras prvi put na Megdanu borac koji živi u Holandiji i trenira sa najboljima. Učesnik najvećih svetskih K1 turnira, Samo Petje! Evo slovenačkog predstavnika koji eto čujemo da živi u Holandiji, a znamo svi da je Holandija jedna od predstavnica K1 sporta. Kako da ne? Tako da pretpostavljam da je vrhunski spreman, a i njegov skor dovoljno govori. 36 pobjeda, 6 poraza i 1 remi. Dušane, to je za svaki respekt. Kaži, borac, ja se njega sećam još kad sam ja počinjao sa profesionalnom karijerom pred nekih deseta godina, napravio zapažan rezultat na jednom najjačim takmičenjem u svojoj kategoriji u Japanu. To je iskreno sve što znamo o njemu. To je sasvim dovoljno, ali evo ti taj skor sam po sebi kad se bori, kad se baviš ovakvim sportom, 36 pobjeda, 6 poraza uz jedan remi. To je 43 borbe koje si imao, to je zaista fascinantno. Pa jeste, da, njega iskreno da vam kažem nisam nešto pratio, on je sarađivao sa jednim od organizatora iz Slovenije, koga ne želim ovim putem da pominjem, a nemam zaista neko sad mišljenje o tome, tako da... Dostajemo to za neke druge stvari. Tačno, evo, komentaricinje ću da prepustim tebe i ja ću da sačekam šampiona Čedu Tedi Pantića. Evo ga, Samo Petje. Još jedan, samo da napomenem, prava je šteta što nije mogao više publike da bude, ali Megdan izašao praktično... Odradio se ono što se zahtevalo za jedno ovako veliko
okupljanje i praktično sve mere su ispoštovane vlade Republike Srbije, minimalan broj ljudi koji su došli da prate ovo, ali zato putem Marhikana imamo priliku da pratimo sve što se dešavalo i nadamo se da će se ova situacija što pre popraviti, da ćemo konačno nekako prodisati slobodno i vratiti se nekim normalnim stvarima i da će konačno publika moći da prisustvuje ovako velikim dešavanjima koja praktično iz Megdana u Megdan rastu i sve su jači borci, sve su veći borci, sve je bolja organizacija i ovo deluje zaista holivudski, spektakularno i praktično ne zaostaje za onim što imamo prilike da gledamo kad je recimo UFC u pitanju, koja je zvanično najjača promocija kad je MMA u pitanju. Jasno, ovo je naravno K1, njegovog protivnika neću puno najavljivati kao najboljeg regionalnog K1 borca, već kao borca koji od početka do danas na svakom Megdanu, Megdan je neodrživ bez ovog čoveka iz Republike Srpske, iz Hektor tima, Čedo Tedeji Pantić! Čedo Pantić, super heroj iz Republike Srpske, sigurno najpoznatiji borac u svojoj kategoriji i upravo čujemo pesmu s kojoj on izlazi. Završi se boj, zvona zvone zora, svi će vraćam se rode moj. Aj pa, pukni zoro, staru majku probudi, pa da vidi što dole spektakularan ulaz i ja sad gledam i razmišljam o nekim drugim stvarima, ti ćeš o ovim tehničkim, ali razmišljam o tome kad gledamo te UFC promocije, kad borci ulaze u oktagon, kave, zilevin, ovo mi deluje još bolje, prosto imate priliku da ga vidite od pozadnje, u tunelu, ispred tunela, kako se sve dešava, kada uđe u ring, zaista nešto što retko imamo priliku da vidimo na našim malim ekranima. I pa eto, da, ja sam se zaista borio u najboljim organizacijama i mogu reći da Megdan ne prati standarde, Megdan postavlja je tako jedan standarde. Od najdominantnijih boraca u lakoj kategoriji, šampion FFC-a, večeras ima težak zadatak da makar i u praznoj hali Spensa pobedi silno motivisanog Pantića. On je Samo Petje! Spreman Samo Petje. A šta reći o momku u crvenom uglu? Ne boji se nikoga i izaziva svakoga. Momak na turbo pogon, Čedo Tedeji Pantić! Moram pitati fenomenalna najava. Ne boji se nikoga, ali zazivamo svakoga. Tako da, evo upravo vidjet ćemo. Da. Borba večeri, pokušavaju jedan drugog odmah da izdominiraju po znacima navoda i tom gestikulacijom, a ostalo nam je da vidimo da li će to uspjeti i u sportskom duelu. Početak prve runde. Pokušaj Frotkinka, Dede Pantić u glavu. Brz je Petje, kontrira Pantić. Još jedan front kick u glavu Čede Dede i Pantića. Odlična razmjena low kickova. Sada se našao na podu, okliznuo se Samo Petje. Vrlo su smireni prvorudno, to je ono iskustvo i respekt iskusnih boraca i sada levi direkt u glavu, pokušaj letećeg front kika, kontrira te napad, sada desni direkt Samo Petja, taj box clinch, sudija će ovo da breakuje, to jest da razdvoji, borba se na, uff, kakav front kick. Evo koliko je snažan, tvrdje, tvrdje Petje. Vrlo čvrst i vrlo snažan Samo Petje. Blago defanzivi Čedo Pantić. Pogađa sada levim direktom, Čedo Pantić. Pogađa Pantić ponovo.
Ovo nije dozvoljeno okretanje i hvatanje protivnika od strane samo Petija. Sada odličan levi direkt. Is, kakva kontra! Sudija će ponovo da razdvoji ovo. Pogađa sada samo Petje, sklanja ruku, kakav levi direkt. Ta leva ruka Čedet Edi Pantića je zaista brzi voz. Još jedan levi kroše. Još jedan levi direkt. Ne sme da mu hvata nogu borac iz Slovenije, na što i sudija ukazuje. Ovo možda dovesti do minus poena za borca iz Slovenije. Prima ponovo još jedan levi direkt. A ovaj put je izgleda Čedo Pantić uhvatio nogu. Još jedan levi direkt. I kakav high kick. Za malo da pronađe desetku u meti. Kakav kroše, ovo se čulo do ovde, do ovde se čulo. Da kažemo i na praznim tribinama, odjeknula je hala. Neverovatna borba, kako je snažan samo Petje, ali... Tačno, sada pogađa samo Petje, Čedo Pantić. Pokušaj kolena samo Petja, kontra borca iz Slovenije, dobro se za sad brani borac iz Republike Srpske. Levi direkt Čede Pantića ne postiže svoj pun efekat. Previše su ovo brzi udarci da bih mogao da ih odmah iskomentarišem. Da, strahovito brzi jedan i drugi. Da, neverovatni su momci. Da, Saša Nađ inače je sudija u ringu i... Sada desni direkt pogađa Čedo Pantić. Desni direkt, ali posle, posle sudijskog stopa. Da. Ovo ne možemo uvažiti. Da. Saša Nađ je bio nekadašnji kickbokser i šampion i evo sada on praktično vodi, jako dobro vodi ovu borbu. Gusta prva runda, ne znam kome bih dao prednost. Ovo je zaista pogađa Pantić, mada zbog ovih direkata više štete naneo Pantić. Da, trebalo bi da je Pantić za nijansu bio uspešniji. Da, složio bih se. Da, ali naravno to treba sudije da odluče. Tačno, ali nama dobro. Nama deluje tako da je za nijansu bio nešto uspešniji Čedo Pantić, ali ja kažem još jednom, samo Peti je vrlo čvrst, neverovatno snažan borac. Vrlo tesna prednost Čedi Pantiću. Tako je, ali neverovatno, po mom mišljenju. Neverovatno koliko je snažan samo Peti, ali sve čestitke Čedi Pantiću na onome što je pokazao prvi rund. Kako je direkte ima brze, to još nisam vidio. Da. Pazi, na levi direkt, da momak pogodi i da pomera protivnika. Da, to je neverovatno zaista. Evo idemo odmah u drugu rundu i da vidimo kako će se odvijeti. Evo kako dobijaju jedan i drugi opomene za ono što su činili u prvoj rundi. Druga runda je predana. Tačno, za ono hvatanje nogu. Tako je, jedan i drugi. Ali to je samo dokaz koliko su opasni rivali. Brz high kick Pantića. Kakav direkt Pantić, ali kontrira to. Samo pet je, druga runda od predviđene tri. Kakvu levu ruku ima Čedo Pantić, blokira sad ovaj high kick, samo Petja izbegava, low kick, pogađa, ponov, pa leti na konopce, borac iz Slovenije. Da, nekako se on koncentriše na udarce nogom, ali Čedo Pantić radi i nogom i rukom. Čedo uspeva da izbegne middle kick, primio je do duše front kick, kakav desni direkt Pantića. Pogađa, ali se sapliće. Ovo je bilo klizanje, Tačno, ali se sapliće borac iz Slovenije. Biće se u redu, nastavići se borba bez kako problema. Kako da ne, da. Vrhunska borba, zaista. Taj levi kroše je čudesan Čede Pantića. Čedo želi da se opravda publici zbog poraza protiv Ramazana. I to je jedna od borbi koju uskoro možemo očekivati. Uskoro, u narednom periodu na nekom od sljedećih medana, najverovatnije čak i na sljedećem i kakav levi kroše, pa kako ostaje na nogama samo Petje, to će ostati misterija do kraja borbe. Izuzetno čvrst samo Petje, to mu moramo odati. Neverovatno snažan, jedino ga snage održava da ne padne posle ovakvih udaraca Čede Pantića. Pokušaj leteće kolena borca iz Slovenije, to završava na kukovima, pogađa ovo front kick i low kick, čekira Čedo Pantić, čekira i high kick. Sada, kakav kroše. Izbegava kontre nakon udaraca koji ispogađa Čedo Pantić, vrlo vešto.
pogađa još jednom, preširok ovaj, udarac iz okreta Čeda Pantića, ovo bi morali da vidimo poslije na uspornu snimku, ja se nadam da će nam režija priuštiti to. Ali izvanredna borba. Još jedan Krošev pogađa ovog puta i Slovenac iz kontre pogađa desnom rukom Slovenac. Mora da bude oprezan sada Čedo Pantić, dobio je žestok udarac. Borac iz Republike Srpske ovaj put malo sporiji. Sudija opominje borca. U plavim rukavicama samo Petija pogađa ponovo Krošev, prebrza je leva ruka Čeda Pantića, prebrza. Desni low kick, levi Kroše, pokušaj kolena, završava na grudima, pogađa još jedan direkt, ponovo levi direkt, sada prima Čedo Pantić, vrlo oštra razmena i pogađa sada Slovenac, ali kontrira odmah borac iz Republike Srpske. Kakva borba, neverovatna. Deluju mi kao da su se malo umorili u drugoj polovini ove runde, ali pored ovakve razmene nije ni čudo. Pogađa apelka Čedo Pantić i kraj druge runde. Ali pravo čudo kako su se ovo izdržali njih dvojica i šta tačno, su se tačno, pokazali. Tačno, tačno. Potpuno neverovatna borba i čestitke Čedi Pantiću na onome što je pokazao, ali naravno samu Petiju. Pogađa, mnogo je poena skupio na tu levu ruku. Pogledajte vi ovo, da levom rukom protivnik ode nekoliko metara unazad do same žice. Da, to je do samih konopaca. Kakva oštra razmena. Ponovo pogađa Pantić, da. Pa ali kakva kontra borca iz Slovenije. Naravno, da biste zadali udarac, morate da ga primite i potpuno normalno da ne ovakve borbe primiti udarce. E, brate moj, da se udarce ne bi primali, svi bi se tukli, čovječe. Tako je. Imao bi šampiona svaki drugi dan. Apsolutno, ali ovo je naravno velika stvar. Što bi rekao Bruce Lee, boards don't hit back. Ili ti daske ne uzvraćaju. U ovom slučaju ljudi koji ne uzvraćaju, kad bi postojali, svi bi živi bili šampioni. Jeste, ali evo, posle ove dve runde čini se da je Čedo Pantić da, došao pogađa, do prednosti. Sada ovaj put pogađa Pantić desnim direktom, da. Požurio je Slovenac da otvori u rundu, izbjegava Slovenac ovo, kontrkapa razmena udaraca i sa jedne i sa druge strane bilo je udaraca koji su pronašli svoju metu, ovaj put u međunožje koleno. Završava borca iz Slovenije. Da, sad samo Čedo Pantić da ostane praktično na nogama i pa da privede borbu kraju. Da. Ali to neće biti ni malo lako, ima još puno vremena, to je 2 minuta i još skoro do kraja. Čini a mi se pet da je vrlo čvrst. Pet je tvrd. Ne sme da, tačno, ne sme da prima ovo Petje. Uf, dobar udarac samo Petja. Udarac u stomak, koleno. Samo Petija. Mora ovako da se približi rivalu Čedo Pantić, dođe malo do vazduha. Pogađa sada Pantić levom rukom. Da, mora da radi rukama. Promaši ovaj, ali zato kontrira Slovenac. Malo usporeniji Čedo Pantić. Prebrzi Slovenac. Ovo je bio... Nećemo da osuđujemo, možda je i slučajan potez udarac na podu. Pa mislim je bilo više odgurivanje na kraju posle toga udaraca. Da, primio je sada ovaj direkt. Žestoka borba. Ponovo se nalazi na podu zbog guranja borac iz Republike Srpske. Deluje svežije borac iz Slovenije. Pogađa Petje, da. Ne sme da spušta ruke Pantić. Da. Ponovo pogađa i Pantić levim krošeom. Ponovo pogađa Pantić levim krošeom, ponovo levim direktom pogađa. Kakvi su ovo direkti ako na pol teraju protivnika, ne možemo ni da zamislimo. Maši za sad, pogađa Slovenac, serviju povezao, čak i ovo kolono i završilo, čini mi se, na špicu brade, ali nije bilo dovoljno snažno da obori šampiona iz Republike Srpske, Turbo Dizela, Injection. Pogađa Pantić, sada... Vratila se glava nazad borcu Slovenije, ali pogađa i borac iz Slovenije. Sada koleno. Još jedno ovaj put završava u stomak. Da, hoće li imati snage Pantić. Iskreno, vidno je umoran Pantić. Jeste. Ne sme da dopusti sada da treću rundu dovede pod znak pitanja. Pogađa Slovenac. Ali čini mi se da nekako već par puta koleno Slovenca pronalazi međunožje Pantića. Slučajnost ili ne, to će sudije da procene. Mora Pantić da bude oprezan. Mora Pantić, da, vrši presiju sada borac iz Slovenije. Pogađa Slovenac.
pogađa ponovo problemi. Za Pantića, problemi za Pantića. Mora da izdrži još malo. Tačno. Još malo ima do kraja ovog meča. Pantić je dobio dve runde, ali ovo je izgubio sigurno. Ja bih rekao da gubi ovu rundu Pantić. Da, ali mora da izdrži, da ostaje na nogama da bi možda... Vešto izbjegava od udarce, daje sve od sebe da pogodi, pogađa. Samo pet je, pogađa ponovo, pogađa ponovo, pogađa. Klinčuje, borac iz Republike Srpske, dobra eskivaža. Kraj meča, kraj meča. Kraj borbe. Treću rundu je Čedo Pantić, po mom mišljenju, zbog umora posustao. Ali nevjerovatno koliko je... Prve dve... Je bio bolji. Je blaga prednost, vrlo nezahvalna odluka za sudije. Evo ja ne znam šta da kažem. Da, vidjet ćemo da li je... Ostavit ćemo ono što... nas sudijama... Tako je da odođe. Da li je dovoljno radio Čedo Pantić posle dve runde i ove treće koju ipak nije mogao da dobije? Da li je bilo dovoljno da zabeleži pobedu? Vidjet ćemo. Pa znaš ostalo. Kako, dosta je štete naneo Slovenac pred kraj ove jeste, treće. Bilo je vidljivo, ali tako je. Opet u prve dve runde blaga prednost. Blaga, po mom mišljenju, Čede Pantića. Sada ćemo da vidimo... Ko je zabeležio pobedu pre svega. Tačno. Ovo je bila i završna borba ove večeri. Super dve završne borbe. Megdana, fenomenal. I Bojan Bocar Butina će biti onaj koji, deli koji dodeljuje nagrade. Medalje i pehare za borbu večeri. Onaj kome će pripasti ta prilika da podeli a pobednik ring sa ova dva šampiona. Odlukom sudija, podeljenom odlukom sudija. Crveni Juga Čedo Pantić. Pantić. Samo pet je apsolutno razočaran, ali mislim da, su sudije... Da, apsolutno razočaran. Evo, pa pitanje je da je ovo potrebno još dve runde kako bi odluka bila ili da je Čedo bio malčice spremni treću rundu. Ali u svakom slučaju nikako ne možemo dovesti u pitanje odluku sudija, jer to je njihov jedini posao koji imaju na takmičenju, a to je da sude. Suđenje nema nikakve veze ni sa organizacijama, ni svetskim, tako ni našim. Sudije su ljudi koji obavljaju svoj posao, nekad su njihove odluke one koje zadovolje publiku, nekad ne, ali oni najbolje znaju svoj posao. Inače, ovo je bila završna. Izgleda da je Čedo Pantić sa svojim timom dočekao da se čuje njegova pesma kao ona koja je ove večeri bila pobednička. Tako je. Inače, ovo je završna borba ovog Megdana. Tačno. Sljedeći Megdan će biti održan u decembru mesecu. Naravno, ako Bog da, da se korona završi u Sremskoj Mitrovici. Jedva čekamo, naravno, da se tako nešto dogodi. I da čujemo za kraj izjavu šampiona Čede Pantića. Da, potreban je mikrofon. Čeda, čestitam, jako, jako teško izborena pobjeda. Vidim da si izvan sebe, krepao si zadnju rundu, ali na kraju si uspio pobjediti, jesi živ prije svega. Čestitam. Pa volio da podmenim ovaj meč, mislim da mu puno bolje. Samo peti je bolje nego što sam mislio. Treću rundu je dobio, ja mislim da sam ove dvije prve dvije više već pogađao. Hvala vam. Šta je sad sljedeće za tebe, s obzirom, jel bi prihvatio revanš protiv Petja i sam si rekao sad da bih htio još jednom? Koji dan odmora i opet nazad na treningu, što vidim da imam još mnogo toga da radim, ako da budem najbolji, hvala. Da. Evo, čujete, hvala ti Čedo Pantić, još jedan pjesak za Turbo Dizelaša, Čedo Pantić. Bio ovo Megdan 7 za koji su radili Dušan Đakić, Marko Petrak i moja malenkost. Vidimo se u decembru. Hvala Marko. Hvala tebi Željko.